Velika sreća i velika radost, dragi prijatelji, jer evo nam još gostiju. Sa nama večeras je veličanstvena, harizmatično neodoljiva, talentovana, urnebesna, blesava, Božom je poludeću, Kristina Popović! Dobro večer, draga, dobro večer. Slava Bogu. Za koju varijantu proslave nove godine si se ti odlučila? Neka mirna kućna varijanta ili ono nešto tvoje plivanje sa piranama u akvarijumu, sa ajkulama, u cisterni koja piči benzina po aljasi, bez krova i točkova vukuje medvedi? Što bi rekao otac moje kume, dosta bre više tim bambusima, eukaliptusima, kokosima. Dokle više bre? Da, tako čika prenta kaže. Pa odlučila sam se za mirnu kućnu i prijateljsku varijantu sa ljubimcima i prijateljima. Koncept emisije je, kao što rekao smo, obrnuto do običajenog. Dakle, ne kritikujemo, ne pljujemo loše, nego slavimo nešto što je dobro. A, dobro. Po čemu ćeš ti... Da idemo onda ili... Neka. Pa ti si dobro. Ti si dobro. Ti si odlično. Nisi dobro. Nisam dobro, ništa, izađi napad. Šali se. Dakle, šta je ono dobro po čemu ćeš pamtiti 2022? Mnogo je lakše ovo drugo. Znam, od toga napravi smo karijeru. Tako je. Ali ajde da probamo dobro, jednom. Pa pamtit ću po tome što sam upisala master sa tvojim kolegom Viktorom. Opa! Tako da pišem dve serije. A i što smo se zapravo naselili na Rtanj, Malecka i ja. Ne Malecka, nego ćerka i ja. I što smo usvojili još dva psa i zmiju. I što sam počela da taftam tepihe, da slikam tepihe, da heklam, da tako nešto. Kako se slažu psi i zmija? Psi se prave da joj ne vide uopšte. Ja bi se pravio... A ona se šetka tu, tako. Divno, divno. Kako se zove zmija? Ra. To je Luča, moja ćerka, da li ima? Ra, divno ime za zmiju. A ono što nam stiže već u prvim danima nove godine, i to na našoj televiziji, je emisija Najveći gubitnik, u kojoj se učesnici trude da izgube što više kilograma. Ono što su majke od kile mesa odranile, majka Srbija je dohranila. Boga mi i prehranila. Naravno, ovo je bila greška, mislim na insert, a mislim i na gospodina Vulina. A evo i pravog trejlera za novu emisiju. Jedna kuća, 3 meseca, 16 takmičara i stotine kilograma koje je potrebno izgubiti. Pritom, ne mislim na sebe. Neće biti lako. U ovoj borbi sa sobom i za sebe, pred njima je duput. Ne mogu sebe da gledam. Padaće i ustajeće. Smejeće se i plaćeće. Dva takmičarska tima. Na putu do cilja. Vodit će eksperti. Oni znaju šta znači boriti se. Moraš ja. A cilj je jasan. Ko najviše izgubi, najviše i dobija. A pobeđuje samo jedan. Najveći gubitnik, a nije reprezentacija Srbije u Kataru, ni košarkaši na evropskom prvenstvu, ni opozicija još i haha od kad. Kakva je, Kristina, tvoja uloga u ovoj emisiji i imališ li ti prava kao voditeljka da jedeš pred učesnicima koliko hoćeš, a oni da gledaju i pate? Ja zapravo nemam prava, ali ja to nisam znala. Tako kad sam ih upoznavala, uhvatili su me dok ćapa mandarinu i onda su rekli, ti jedeš pred nama. Ja kažem, pa dobro, dođe, ajde. I ovako sam dunula da je da osete miris mandarine. Moja uloga je tu da im pokažem kako ne treba. I kako može bolje od ovoga. I zapravo sam im doprinos. To mi je bilo jako važno da ih nešto ne vređam, da ne, mislim, nekakav body shaming i tako dalje. Ageiza bi ostala, nego da ih podržim, eto, prosto. Na koji način sve takmičari gube kilograme? Jel se ide na onu najjednostavniju varijantu? Ja moram da kažem da meni ušte nije sve jedno kad idem u Sarajevo, šta pijem, hoćem neko podvaliti neko jelo. Nisam, ne jedem tamo, ne pijem vodu. Dakle, ne pijem, ne jedem, ili se ide na taktiku čuvar frižidera u zimskom periodu? Dakle, ako takmičar i krene ka frižideru...
Neće valjda. Dogodi se neprijatnost. Kako se, Hristina, tope kilogrami u ovoj emisiji? Pa zapravo ovo nije loša fora da se traumiraju, da ih tako da... Nisi izađe ovaj iz frižidera, pa ja ne bih ga otvorio nikad. Šta je pisim? Pitanje je bilo kako, na koji način oni gube kilogram? Trebalo bi da dosta treniraju i takođe imaju lekarski tim koji je tu i imaće i nutricionistu koji će im to prosto napraviti, taj plan ishrane. I ja ću se, nadam se, ogrebati. Sa nekima sam se kladila da ću jesti isto što i oni. Pa, da vidimo. Ajde, probamo. Mislim, a kad sam već tu, da se ne solidariš. Ma, normalno. U danima u kojima željno iščekujemo Deda Mraza, treba pomenuti da si se ti pre nekoliko godina uputila u neverovatnu avanturu osvajanja... Sa Deda Mrazom. ...Arktika i sa Deda Mrazom. Dakle, dami gospodo, ovo ovde je prva gošća 24 minuta koja je palo na pamet da bi bila baš super ideja da umjesto da sačeka Deda Mraza, ona mu ode na gajbu. Pa nađe li ga? To zaista ne smem da ti kažem. Moram ovom prilikom da ti se zahvalim što si me podržao u tome. Sećam se to kad si zvala. Treba mi da se raširi na društvenim mrežama. Trebaju mi glasovi. Ko da si kandidovala za ne znam šta? Trebaju i glasovi da bude najbolja u istočnoj Evropi, valjda? U centralnoj. U centralnoj Evropi. Tako. Traže se dva reprezenta za centralnu Evropu i jedan dobija zbog glasova, drugi zbog karizme. Na kraju, pošto nisam dobila dovoljno glasova. Kako se zove ta avantura? Kako se to zove? To je švedsko. To niko ne ume da izgovori tačno, ali kad se izgovori brzo, tipa Fjällräven Polar. Fjällräven Polar, to? Onda zvuči kao da znam. Fjällräven Polar, to. I ti u okviru toga šta radiš? Šta si radila? Mi smo išli zapravo 200 km duboko u Arktik, a 300 km daleko sa psećom zapregom. Gospode Bože. I meni je to zaista jedno od najlepših doživljaja ikad. Krenuli smo od Tromsa, stigli smo do Kirune, znači od Norveške do Švedske. Izabrali su nas 20 iz čitavog sveta i to je u stvari neka najekskluzivnija ekspedicija na svetu, jer je manje ljudi to uspelo da završi nego da popne Everest. Koliko vas se vratilo? Svi. Dobro, super. Svi. Ali najgluplje od svega je bilo taj prvi dan. Svi smo bili uzbuđeni. Prvi je najteži dan, ide se 80 km čak. I još je bila i snežna oluja. Ja sam tako nekako saosećala s nekim precima onako. I došli smo konačno do tog kampa koje treba da dignemo. Već je počeo mrak da pada. Zaista snežna oluja onako. Jer mi se palo jedno. Stoji, i dalje. Hvala ti. I došla je doktorka i rekla, gde su ti naočare? Ja kažem, jo, ja nisam stigla da stavim naočare, 8 sati smo vozili sa psima, svi ste nekako krenuli, ja nisam mogla da ih nađem u sankama. Okej, imaš pola sata dok ne oslepiš, to traje nekoliko dana, vidiš ove pse tamo, psima vezano sve onako, marame oko oči. Tolika je belina i to svetlo, jel? Nije ništa, kažem, moje Kiti... tent badiju, Mađarici, i kažem, gledaj, ja za pola sata ću da oslepim, hajmo što pre da dignemo kamp, nahranimo pse, prokuvamo vodu i sve ostalo što treba da uradimo. I onda sam se probudila ujutru ipak svevideća, ali sam nju uložila celo jutro da ništa ne vidim kako bi ona nahranila kerove, skuvala vodu, doručak, nahranila bi sve ostalo. Eto, naš čovek u teškoj situaciji. Tako je, tako. Uvek se snađe. Koja avantura te čeka u 2023. Ti trčiš, penješ se, roniš, ne znam šta sve radiš. Koji bi to izazov bio tvoja sledeća stanica? Trčanje sa Crnim panterom po šumama Apatina, jahanje bizona na Fruškoj gori, na životinju mislim... Pijenje vode u Zrenjaninu ili ono najteže disanje u Beogradu. Šta ti je izazov sledeći? Sledeći izazov mi nije toliko ambiciozan kao ovi što si ih naveo, a to je da otvorim prvi kamp u Krošnjama na Rtnju. To su specijalni šatori koji se razapnu između tri drveta.
Neka verzija avatara, da, oni tako žive, avatari, ovi... Pa da, ono, da, vrtanski avatari. Tradicionalni vrtanski avatari. Vrtanski avatari s pogledom na piramidu, pošto jedino iz mog sela se piramida vidi kao piramida. Tako da, ovaj, eto, čekam te tamo na let. Če se popnemo, nije problem. Znam da si ljubitelj fantastike i zato moramo da spomenemo film koji M jeste i horor i fantastika, M se u njemu pojavljuješ u ulozi superherojke, dakle, posao iz snova. Evo ga. Zora puca! Zora puca! Mama ti se puca. Ne propustite urnebesnu komediju o suživotu Srba, Hrvata i zombija. What is a human bomb? It's the bomb that kills only people. Poslednji Srbin u Hrvatskoj u bioskopima od 7. marta. Od 7. marta, ali 2019. Zora puca. Biće dana, biće dana. Pa šta misliš, da li je moguć suživot Srba, Hrvata i zombija? Ovo nikad nisam postavio pitanje u emisiji, a dobro mi zvuči. Pa i Srbi i Hrvati su zombi, samo što mi imamo nekako prosto veći fundus reči, a i malo normalnije hodamo. Eto, to je jedina razlika. Za jedan tvoj, zaista, ja bih rekao, neverovatni talent, mislim da javnost gotovo uopšte ne zna. Onaj, ne. Ne taj, drugi, jer ovo i deca gledaju. Da, mada malo i deci bi se baš svidjelo, bebama. Pa naravno, pa neki refleks. Njima je to ko frižider. Ali gledalci ne znaju o čemu je reč, a nećemo ni prikazati. Dakle, govorimo o talentu koji je zaista unikatan i koristan. Razigrane dude. Za nešto je koristan. Ples sa žljeznama. U normali se, rekao sam ti, samo budi normalna i sve će biti okej. Evo o čemu je reč i to na primjeru Andrije Miloševića. On je u stvari bio žrtva toga što ti umeš da radiš. Tako je. A stvarno nisi normalna? Ovo, prestani! Ali nije li stvarno nervira me, nije mi... Jel tebi jasno da si ti ovo da žena? Ali kako pogledaj? Ma ja! Ali nemoj! Ovo nikad nisam vidio! Ne možeš tako... Jesi sad stvarno smiješ? Ako si normalno ovdje... Nisam po... Aj sad, kaži nešto! Čekaj, kako se... Šta je ovo i kako si to naučila? Pa kao i prethodni talenat... Ova se dogodila... Bogom dano, prosto. Iz čiste dosade, a htela sam da nerviram Kevu. I onda je ona u jednom momentu... Njoj ne kasnim ni milimetar, ni sekundu. Bože... A užasno je to nju nerviralo, umjesto da stane, da priča, da me skine sa kičme, ona je ovaj, ili sa... ona je ovaj, ušla u još veću paniku i još i više pričala, onda je rekla, ja više ne znam, jel to ja mislim ili ti ja te molim da prestaneš. Jeste malo i zastrašujuće, da. Jel možemo to da probamo? Dakle, ja mogu... E, mogu da kažem? E, ljudi, ovo nismo probali. I dok li tako... Ako... Ako izgovaram neke teške reči. Naprimer, prtimo sneg. Slado strašće. Zmiju gladi, ispod nje se vadi. Ljudi, znam što nećemo se ponoviti. Kad pričam ko Dodik, nema šanse da ponovi. Oj, ponovi, ovo, majke. Ovo nešto ti ponoviš, ne mogu pričati. Znaš ti našto ponavljaš moje riječi, jel? Ja mogu ovako da dosta tamo pričati, ti nećem moći ponoviti. Znaš ti, Ranice, mislila da mene možeš imitirati. Pa ne možeš imitirati, što ja mogu ovako bez glasa skidati. Ovo nisam vidio nikad. Nije naša gošća jedina sa talentom za ponavljanje tuđih reči. Slično to rade još neki, doduše sa razmakom od par sati ili par emisija. Vidi ovaj talent, Kristina, molite. Vi što rade ljudi? Kad god prošetam Beogradom na vodi,
Javi se većina ljudi pristojni koji su za nas i koji nisu. Dobar dan, predsjedniče, dobar dan. Većina ljudi mi se kulturno javi, nasmeši. I sad vidite neki pogled onako i prepun mržnje. Nekoliko njih je nešto ružno rekli. Nešto i opsuju sebi u bradu ili brh, ako se to već kaže. I sad ja šta ću, pozdravim i njih. Ja srećan. Pa zahvaljujući politici koju ja podržavam, to je izgrađeno. To na moju inicijativu izgrađeno. Zahvaljujući toj politici koju oni pljuju i psuju, oni mogu tu da šetaju. Ej, pa ti šetaš. I hvala Bogu da mogu da šetaju. Hvala ti što šetaš, hvala ti što si priznao nečiji rad. Ali aj to, čih, istovremeno radite. Ko Kristina? Hvala ti puno na gostovanju. Ja ti želim puno porodične sreće i ljubavi i zdravlja i sve ono što opšte mesto kaže, ali to je zaista ti želim dobrih uloga i naravno šta svaka poštena porodica treba da ima za tebe i tvoju dragu ćerkicu, jedna šolja, 24 minuta. Hvala, Luča će biti oduševljena. Ja te molim na kraju da poželiš i našim gledaocima šta bi bila tvoja neka želja svima nama. Moja želja bi bila da budete manje tolerantni, zato što je tolerancija tiha patnja, to je kao da nas uče sada da trpimo nešto, pa će to da prođe, pa smo mi to istolerisali, jer kao znamo se samo kontrolišemo. Tako da želim svima više dopuštanja za tuđe izbore i to je potpuno jedna druga vrsta energije. Eto, prosto da budemo u dopuštenju, da svako bira za sebe ono što hoće. Iako mogu da dodam da svim zlim ljudima i nepravednim pokažemo ono što Kristina Popović trenutno ima na glavi. Kaže, ne čujem te tačno. Evo jedno, evo drugo. Priči na mikrofon. Dami gospodo, prelepa Kristina Popović. Hvala ti puno. Hvala tebi, ja tebi.